Može zgodni derbi po povratku, kakva su osjećanja? Pa dobro, bitna pobjeda, mislim da smo zasluženo pobjedili utakmicu i to je to, spremamo se za četvrtak. Nama je sad svaka sledeća najbitnija i hvala navijačima što došli u velikom broju i to je to. Neki lep niz rezultata za tebe kako si se vratio? Pa dobro, da, nisam iskreno najzadovoljniji kako sam igrao danas. Ja prvenstveno nema veze što smo pobjedili 3:0. Mislim da ne budem sad nešto bezobrazan, ali mislim da je to realna snaga nas i njih trenutno, tako da mogli smo u prvom poluvremenu da igramo dosta bolje i mislim da je rezultat mogao bude još veći. Poklonili smo im neke, bez veze smo ih digli mojom greškom, posle smo imali još jednu neku, kad su izvršili visok pressing, ali sem toga mislim da realno su bili bezopasni i mislim da smo pokazali da smo 5 puta bolja ekipa od njih. Koliko je teško igrati, sad ide još Liv, znači 3 utakmice u 7 dana, a koliko je možda i lakše što ste, da kažem, već u neku 70. minutu, 75. obezbedili ta 3 boda pa smo mogli možda malo da... Pa dobro, svi težimo da igramo u nekim top klubovima, da igramo u nekim top ligama, tako da utakmice na 3 dana su normalne. Treba da se privikavamo tome i svuda u svetu se igra na 3 dana, tako da ne treba to da nam bude nikakav izgovor. Kako se ti lično osjećaš ovako fizički? Pa rekao sam im posle Lila da ja sam tamo prošao pripreme do tamo negde 25. januara sam trenirao, pre toga sam imao pauzu mjesec i po dana. Posle toga sam igrao 2 ili 3 utakmice ovde, pa je bio Lil, pa sam osjetio malo da nije to još na 100% mojih mogućnosti. Danas iskreno nisam zadovoljan kako sam ja odigrao meč. Ok, nije bilo katastrofa, ali to može mnogo bolje sa moje strane, ali bitno je da smo pobedili. Pun stadion danas i pun stadion se očekuje protiv Lila. Pa naravno da, uvek imamo najbolju moguću podršku, ne sumnjam da će tako biti u četvrtak. Kako se desila ta atmosfera? Jeste, naravno. Kako se tebi čini Kostov? Kosto? Odlično, evo. Koliko je golova dao, dosta pomaže ekipi, dosta radi, jako je mlad, pred njim je svetla budućnost. Da li je prvenstvo završeno posle ove pobjede? Pa nije završeno, daleko od toga da je završeno, još dosta da se igra, ali mi ćemo se potruditi da bude još veća bodovna razlika.